Sandra je oduvek volela svoju dugu plavu kosu koja je bila njen zaštitni znak. A onda je nakon 25 godina rešila da je ošiša i donira za izradu perike za decu obolelu od raka. Nakon što je čula za projekat udruženja Uvek sa decom, koje je pozvalo zainteresovane da doniraju svoju kosu, nije se dvoumila. Zaboravila je koliko joj kosa znači i donela je odluku da ovim svojim gestom bar jednom bolesnom detetu izmami osmeh na lice. Svakako sam htjela da je skratim, ne ovoliko, ali dobro, desilo se tako. Umeđu vremenu su mi Vesna i Mileva rekle da su krenule sa tim projektom. Onda sam došla na ideju kad ću već da se ošišam, ajde da to bude i od neke koristi. Tako da je tu sam gde sam, porašće naravno, ali dobro, napravili smo jednu onako korisnu priču. Sandra poznaje decu koja se leče na onkologiji i zna koliko je njima teško kada usled hemioterapije ostanu bez kose. Sama bolest kao bolest iz spoznaja da su bolesni, im je veliki šok. Najgore mi je u tom periodu kad ostanu bez kose i to je ono što, pogotovo deca koja su u pubertetu, oni su onako, najviše ih pogađa to. Tako da ja mislim da je ovo odlična priča i da će koliko toliko da im se pripomogne da prosto oni se osete bolje. Udruženje Uvek sa decom, akciju pod nazivom Da moja kosa bude i tvoja kosa, promovisalo je i u Obrenovcu, kako bi našim sugrađankama približili značaj i važnost izrade prirodnih perika za devojčice kojima je kosa opala. Projekat je planiran da se i bit će izveden u Vlasuljarskoj radnji u Beogradu. Svi donatori kose koji žele da budu 12. septembra na tom događaju mogu da se prijave na našoj web stranici sa decom.org.rs i bit će obavešteni kad i u koje vreme će moći doći na šišanje. Prema našem projektu i podacima koje mi imamo, nama je neophodno na godišnjem nivou 20 perika. Bez medijske pažnje i želje za reklamiranjem, mnogi Obrenovčanke već su se odazvale ovoj akciji, tako da su i u udruženju iznenađeni željom naših sugrađanki da nesebično pomognu. Ja bih pre svega želela da se zahvalim Obrenovčanima koji nam uvek izađu u susret kad imamo potrebu za podršku dece oboleloj od raka ovde u Obrenovcu. Frizeri su se odazvali da podrže našu akciju, a možemo da kažemo da već imamo donatore, devojke, mlade žene iz Obrenovca koje su želele i odlučile da naprave promenu za sebe i za naše devojčice. Poštom su nam poslale svoju kosu, a i naša Sandra je čekala moment da nakon 25 godina ošiša kosu i da donira za devojčice, jer Sandra poznaje decu koja se leče od raka i zna šta im to znači. Sandra kaže da je ovaj njen gest učinio da se i ona osjeća dobro, a što je još važnije, nekom detetu će mnogo značiti. Ošišajte se, ne boli ništa i porašće svakako. Pored projekta Da moja kosa bude i tvoja kosa, udruženje Uvek sa decom realizuje još jedan važan projekat pod nazivom Roditeljski kutak. To je jedan iznajmljeni stan od 104 kvadratna metra blizu onkologije gde borave dve porodice sa svojom decom dok su im deca na lečenju. Oni kod nas borave potpuno besplatno i osjećaju se kao u svom domu. Naš cilj je bio da to mesto bude baš blizu onkologije kako bi mogli i roditelji čija deca su na stacionarnom lečenju da dođu kod nas, da skuvaju, da operu veš, da popričaju sa nama, da podele iskustva sa nama roditeljima čija su deca se lečila. Kako bi prikupili sredstva da roditelji obolelih mališana mogu nesmetano da provode vreme u roditeljskom kutku, ovom udruženju je potrebna pomoć i podrška koju svi građani mogu pružiti slanjem SMS poruke u vrednosti od svega 100 dinara.